Gubi loptu Partizan, Vrbanj fintira. Ramljak šta radi režiser ovog prenosa, ovo je skandalozno. Delaš za 3 poena, od tablu je pogodio trojku Delaš. Cigla Delaša koja prolazi kroz obruč. Ostalo je još vremena. Evo kako je izgubio loptu, Gordić okliznuo se. Bertan tu. Šta radi režiser ovog prenosa? Izgleda verovatno isti koji je radio utakmicu Split Partizan, da isto pola stvari nismo videli. Učić je za trenutak bio potpuno sam. Smiruju tamo sudije klupu i jednih i drugih. Da, traže da svi sednu, osim trenera koji imaju pravo da stoje. Opet Gordić ubacio loptu u igru, evo Bertans. Da vidimo šta Partizan za pobedu, Bertans. Pogodio je! Kako trojka Davisa Bertansa! Nije kraj. Nije kraj, klonuo je tu Velimir Gašić u jednom trenutku. Kakav šut Davisa Bertansa! Kakav šut Davisa Bertansa! Sada nadzor traži time out. Ne može tu jednostavno da zasmeta Bariša Krasić. Nije ni stigao da podigne ruku na vrijeme. Trojka Bertansa, 78-77. To vežu 2 gostovanja, da vidimo. Delaš ubacuje loptu sa strane. Opet traže sudije da klupe sednu. Na koga ide lopta? Pogodio je Trevis! Pogodio je Trevis za pobjedu! Neverovatno! Pogodio je Trevis za pobjedu! Kako obrana Partizana u daljem napadu! A u šta je Partizan sebi dozvolio? Šta